I pozdrav ljudi, Black Wolf ovdje i pušta intro. I pozdrav ljudi, Black Wolf ovdje. I danas imamo Far Cry 3 i onu misiju kad treba da zapalimo pet ovih polja marihuane, tako da idemo na tu misiju. Opa, checkpoint reached. Idemo prvo da zapalimo ovo, ovo na početku. Samo malo da će bombu, okej, to, okej, sad ćemo fino da palimo. To te ja pitam. Okay. Sad smo naštemo na 9999. Sad ćemo da rokamo. Oh yeah. Sad ne može da se troši. Oh yeah. To pali sve. Tako, super. Okej, sad ćemo malo baciti ovo. Bježi tamo psiću. Okej, 3 od 5 je zapaljeno. I da ljudi kome ko se nije pretplati, nek se pretplati, još nam malo do 300 subscribera fali. Oh yeah. Okej, ovo je zapaljeno, idemo dalje. Ovo je gotovo. Hop, aha, tu smo. Okej. Sad ćemo mi to malo da poboljšamo. Tako, se to malo bolje zapali. Bolje će gorti. Sada ovako. Oh yeah. To te ja pitam. Opa. Okay. Idemo dalje. Okay, dobro. Opa, yeah, bitch. To te ja pitam. Jesse Lutko. Jebo moja mater, kako mi si isprazni sada. Konto da se ne treba prazniti. Ajde, zapalit ćemo ovo. Što je ostalo? A boga mi slabo je šta je ostalo. Ponekad ja mislim budu bugovi na ovom govnetu. Jednostavno neće onaj da izgori. Crap. Pa ja sam fulio ovo ovdje. Idi u pičku matan. Ček, morat ćemo ovo raznijeti prvo. Pa onda ćemo dalje. Okej. Ako ne eksplodira, ako se ne zapali, morat ćemo iz početka. Jer izgleda da je ovo neki bug ili šta li već. Okej. Ovo ćemo zapali ponovo, pa da vidimo će li goriti. Burn all the remaining drug crops. Okej. Mi prvo raznijeti ovaj brodić. Tako. A mrš pa cuku u pizdu materinu. Čekaj, ovo ćemo raznijeti. Jebem te usta. Ništa, morat ćemo. Last checkpoint. Čini se da je neki bug, ljudi. Ja se izvinjavam, jebi ga, ali neki je bug spucao, tako da ćemo morati ponovo da popalimo sve. Okej. Evo ga, eto vidite sad, kad sam prisnuo last checkpoint, onda se pojavilo, eto. Kako je ovo sjebano, znači
puno jebenih bugova. Ček sam moram. Moram sad raznijeti ovaj brod. A jebem te u usta da te jebem šta ga puniš. To je to. To je to ljudi, eto završili smo nekako. I to bi bilo sve za ovaj klip, ukoliko vam se svidio basta like, share, subscribe. I mi se vidimo do idućeg klipa, veliki pozdrav.